I čoveče, mi smo izgorali haos. Sad smo u hotelu i spremamo se za Nikolino iznenađenice. Da se ja malo uradim. Da, Rađani, jesi uzbuđen? Da. A? Da. Ozbiljno. A ja mi reci šta je. A šta ti misliš? Pa ja mislim da je neka vožnja. Da, on misli da je vožnja nekim Ferrarijem, brzim kolima ili kako god. Dobro. Johnny. Šalim se, mislim da je ovo ovako neka baš lepa uspomena za nas dvoje. Zato sam to, jer mislim da koliko znam, mislim da samo ovdje to ima i možda eventualno još jedno mjesto, ali tipa nešto, možda Amerika ili tako nešto, nisam sigurna. Pa ćemo da vidimo da će Johnny da se svidi, možda mu se ne svidi. Nemoj da mi gledaš telefon. Šta? Proti nervoze. Šta? Proti nervoze. Šta? Gledam u telefon. Protiv nervoze? Pa neće te ništa boleti. Kod tebe nisam nikad cispao. Kod mene se nikad ne znam. S mojim iznenađenjima, baš hvala, nikad se ne znam. Uvijek su neka ludačka. Dobro, ništa, otišli smo da se spremimo, pa kad se budemo spremili, mislim, snimat ću vam se još u toku spremanja da vidite šta ću i da obučem i kako to. Evo nas, znači šta mi se desilo, spolivala sam celu haljinu, isklekala, htjela sam jednu bež, satensku, tako da sam morala da promenim. Imam ove ukrase u kosi, zlatno i crvenu koralnu, onako neku boju, ću vam pokažem. Sa šlicom sa strane. Nakit. Imam ove. O, ovaj prst ne gledajte. Tako da, eto. Je to skydiving, a? Lift? I don't know. Ne znam. Možda se odreći na taj šisti. Ha? Skydiving. Pa to je cijel deo, kako se zove. Deo. A šta ako iskačeš iz aviona? Šta ako iskačeš iz aviona? Well, iskače. Pa šta? Can you take the location again? Yes. Da, da vidi. Pa nam treba do toga. Pa ja mislim 15 minuta. I? Skačemo se i ono, jel? Ne, recimo, se pripremim psihički. Da. Jel? Da. Da. Ja, majko moja. Ja. Pa si rekao, sam te pitala pre nego što smo, koliko, tipa 7 dana pre nego što smo krenuli, jesu ti bi rekla da bi ti to radio, ti si rekao da. Au. Au, druže. Šta? A ovo pa ne bi sve jedno. Mamo moja. Pa ja sam te pitala. Pa jesi pitala. Pitala sam te bukvalno 7 dana prema što smo krenuli u Dubaju. Ja sam te pitala kao jel bi skakao. Ti si rekao da. Usreću se. Pa nije znao jedan ti ovo. Dobro, to ćeš nastaviti pitanje. Pa nije mi sve jedno. Ne, a? Kojim možda bude svejedno skačeš iz helikoptera? Nije helikopter, nego avion. A ja? Pa onaj, kao manji, da. Pa meni. Meni je svejedno. Mhm, vidiš još gore kad budeš. Pitaj se još i ovdje svejedno. Pa ne, kad se popneš, to ti je to. Au, brate. Šta je? Šta je što otvori se ovaj? Pa dobro. Ajde, ne lupaj, molim da ne bak suzira i ne razmišlja tako, nismo ni došli još. Mislim, vrh. Pa, meni je sve jedno sad.
Pa pitala sam, daj sad nemoj da lupetaš kuposti. Pa zato sam ti rekla da ne jedemo ništa. A? Zato si rekla? Da ipak ne jedemo, da. To je bolje. Još ćemo posle kad ono... Kad siđemo. Dobro. Si okej? Da. Okej. Ma bit će sve okej. Pa šta ima da ne bude? Skačeš s instruktorom? Otkud ti tolike pare, druži? Bila je neka akcija, 2 puta po 300 evra. Inače 500 po osobi. Inače 500? Da. I u 5? Koliko ima sad? U 5, da, treba da... 5 počinje. U 5 počinje? Da. A koliko je udaljeno? Pa, ja mislim 10-15 minuta, pa gledaj koja guža, ubiću se sad. Ja ne znam zašto je uvek u ovoj ulici jedna ulica, jedan izlaz. It's okay. Nije mu baš ti jedno. Ali nisam ti rekla, ti sam skačeš. Ne skačem ja. To je moj poklon tebi. Ti ne skačeš? Ne. Jel me zebaš? Ne. Lažeš. Pa pogledaj kako sam obučena. Pogledaj, alo, aj. Imam haljem. To sam ja tebi poklonila. Znači sam ja skaču. Da, ali ti si instruktor. Ti me čekaš, jel? Da, ali si instruktor. Mele. Oh, hell no! Šta je? Svarno ti ne skačeš. Pa pogledaj kako sam ja obučena. Pa znam, možda ćeš dobiti od njih nešto. Pa ne bi sigurno ovo kačila na glavu i ostalo. Išla bi u patikama, se pogledaj, papuče imam dole. Ja, strašno. A ti ne skačeš. Još gor, sad mi još gor. Zašto? Pa, još gor. Moram da ti kažem još nešto. Šta? Šta? Pa ne ideš da skačeš. Nego? Nego? Opusti se. A? Nego? Ne. Au, ću preda. Ne. Šta idem? Idemo da večeramo. A? Tamo, gore. Gde? Gore. U onaj, aj. Ne. Nego? Šta? Ovo što te digne gore. Tu za večera? Da? A? Dinner in the sky. Tu? Da. On se pogubio. Njemu nije dobro. Au, bra. Srašno. Sad ćemo da vidimo. E, evo ga. I onda vas dignu skroz gore. I onda tu večerate. Jel ti lakše sada? A? Jel ti lakše? A jeste, ali ovo nije baš. Jel? A? Evo da vidite kako izgledam. Naš sto. Znači sve je apsolutno bezbedno. Hello. Sorry, hello, how are you? Hello. Sorry, sir, just few minutes late now. The catering guys do the work. Okay, just no problem, no problem. Molim. Kak sam već? Pa imaš kao onaj, kao pojas u kolima, ono kako. Gdje si pitao da ćemo pogledati? Pa to ti je ono, da kažem... Ispravite me ako ne znam, ali mislim da je ovo jedino u Dubaju, nisam sigurna, iskreno, čini mi se kao da sam možda za još neki grad čula, neko mesto, ali nisam sigurna, baš ću proveriti na internetu pa ću vam reći, ali ovo je kao nešto, pošto ćemo se takođe, da kažem, prepoznati Dubaj po ovom restoranu, na ne znam koliko, proverit ću koliko ima tačno metara. Johnny? Johnny?
I možeš ovako da skroz se nalegneš gore pa da budeš. Pošto pomeraju se sedišta. Pomeraju se sedišta? Pa da. Ono, možeš da, znači, ovako skroz možeš da se nalegneš. A to što mene zanima, a? Da se zbori i neko mora u WC. Pa poenta je da svi idu u WC pre nego što, da kažem, ovaj, se popnemo gore. Ima tu rekla je. Inače, jedini problem je što sam ja toliko izgorela. Toliko ja sam izgorela. Da, toliko sam izgorela da me noge toliko peku, iako me ne udara direktno sunce, ali ovaj, znači vrućina me peče. Da imaju isti pogled u nekom trenutku, odnosno istu pozadinu za slikanje. Tako da, ovaj, iskreno mislila sam da će nam biti prevruće, jer je jedini termin bio u 5 popodne, ali nije, ovo ima iznad, gore je onako duva vetar, tako da je sasvim okej. Kako sam mislila. Tako da, evo sad. Opa. Evo ga. Skakanje iz aviona. Svakako je olakšavajuće. Bilo je dobro, odlično,
da, da probate, stvarno iskustvo je vrh. Ali pre toga morate ići u WC. Da, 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 da.